Ja sam Predrag Stanković, zvani Mrnjak, koji potiče od porodice braće Mrnjačevića. Na ovom smo mestu već 680 godina, tako da je tradicija pravljenja ove kobasice još iz turskog vremena, jer su moji preci bili sve mesari i ugostitelji. Tako da sam ja naučio zanat od malena, bavim se ovim zanatom već više od 56 godina, držim kafanu 40 godina, gde uporno pravim ove kobasice, prodajem svojim gostima i širom sveta. Mogu da kažem da sam u 20 država bio na takmičenjima za gastronomiju i uvijek nosio sa sobom ovu peglanu kobasicu i služio ostale učesnike iz drugih zemalja. Tako da imam priznanja previše, možda stotinak tih diploma, medalja od inostranih učesnika koji su bili prezadovoljni kad su probali ovu peglanu kobasicu. Tako da moja peglana kobasica se razlikuje od ostalih, zato što je dosta široka, dosta puna, znači peglam je 40 dana svakodnevno ujutru i uveče, pravimo čistog mesa, znači prvoklasnog, znači ovde nema ni jedne žile, ni jedan gram loja. Još tu se dodaju tri vrste trave koje služe muškarcima za potenciju. Dosad sam učestvovao na svim našim sajmovima u Pirotu, 7 puta sam slao kobasicu na Novosadskom sajmu na ocenu kvaliteta i 7 puta uzeo zlatnu medalju. Da ne pričam o ostalim gradovima, priznanja iz ostalih republika, iz ostalih država, što se da videti to što stojim ispred ovih priznanja. Zahvalan sam sa proizvodnjom, znači učestvujem u svakom sajmu i zovem sve ove koji žele da proizvode kobasicu, jer Pirot je mali da bi mogo da učestvujemo na jednom ruskom tržištu, tako da imamo čak i u ruskim knjigama i na ruskom tržištu mi ima dosta, ali smo mi previše sitni da bi zadovoljili Rusiju. Tako da svi ovi koji žele da rade, neka dođu, neka se pridruže, pokazat ću, daću im znanje, pokazat ću im šta treba raditi i neka se pridržavaju toga. Posao ima za svakoga.